Šta da poželimo u novoj 2024. godini? Pa pre svega da znamo da je život kao pozorište. Dodeljena nam je neka uloga, međutim mi možemo da volimo ili ne volimo tu ulogu, ali u svakom slučaju možemo da je promenimo ako to želimo. S druge strane, pokušajte nekako da u svojim željama za novu godinu svoj život osmislite tako da bude interesantan, a ne da bude savršen. Jer biti savršeno lep, savršeno dobar, imati savršenu decu, stan, kola, partnera, to i nije tako jednostavno. Zato neka vaše želje budu da vam život bude što interesantniji. Ono što bih vam ja još poželala, to je da ojačate svoju mentalnu snagu. Mentalna snaga je kod svih nas na određenom nivou, ali ona je promenljiva i možemo da utičemo na nju. Tako što ćemo jačati sposobnosti koje će nam omogućiti da kontrolišemo naše emocije i naše misli kako bismo mogli lakše da prolazimo kroz život i da prosto imamo pozitivnije ponašanje u odnosu na sve okolnosti koje su oko nas. Jačati mentalnu snagu znači jačati svoje samopouzdanje. Samopouzdanje, kada je jako, ono nam omogućava da možemo da odredimo prioritete u našem životu. Šta je to važno, a šta je to manje važno? Još jedan aspekt jačanja mentalne snage jeste omogućit će nam da steknemo jednu veću otpornost na stres. Jer mi zapravo ne možemo uticati na sva događanja koja su oko nas, ali zato svakako možemo u novoj godini odlučiti da li ćemo brinuti ili ne oko određenih događaja. Ono što bih vam ja još poželjala u novoj 2024. godini jeste da brinete o sebi. Kao što Buda reče, budite svetlo sami sebe. To je jednostavno vaša duša, vaše telo, jedno bezimeno iskustvo koje nema, ali tako lepo i daje vam jedan osjećaj večnosti, bezimenosti. Ja smatram da je veoma važno da u toj novoj godini što manje mislite, šta drugi misle o vama. Prosto se borite za svoj srećni trenutak, za lepotu, za ostvarenje svojih želja. Nemojte da razmišljate šta drugi misle o vama i tako ćete mnogo lepše i mnogo bolje prolaziti kroz ovaj život. Ja vam želim da i u novoj 2024. godini da se pobunite, ali ne u onom klasičnom smislu, jer pobuna je individualna, nenasilna, rađa se iz ljubavi i jednostavno na kraju imamo odnos prema tome kao prema razumevanju. Pobuniti se ne znači protiv nekoga i protiv nečega, već pobuniti se za nešto. U ovom slučaju neka to bude pobuna za vas. Prosto želim da u novoj 2024. godini zaboravite sve one loše, tužne trenutke i teške trenutke koje ste prošli u ovoj za sada još uvijek tekućoj godini i da u novu godinu uđete ne razmišljajući o prošlosti. To je veoma važno zato što je ono što zagovara i mindfulness jeste sadašnji trenutak. Treba da živite ovde i sada za ovaj trenutak ne razmišljajući o prošlosti jer je prošlost i budućnost antidot kad govorimo o mindfulnessu. Zašto? Zato što kad razmišljate o prošlosti i težini svega što ste doživjeli, vi možete skliznuti u patnju. A isto tako, ako percipirate budućnost, možete prosto, razmišljajući šta ćete, kako ćete, da li ćete uspeti, skliznuti u anksioznost. I zato se prosto fokusirajmo u novoj godini uvek na sadašnji trenutak, jer prošlost to je istorija, budućnost to je tajna, a sadašnji trenutak je zapravo dar od Boga. Ja vam želim da u novoj 2024. godini uvek živite trenutak u kome jeste. Da li ste u automobilu, da li ste u kuhinji nešto radite na svom poslu, ili ste u supermarketu gde je užasna gužva i čekate u redu, sasvim svejedno, osmislite svaki trenutak da vam bude dragocen. I kada govorimo o željama u novoj godini, naravno da treba da se dotaknemo porodice. Svi volimo svoju porodicu, želimo joj najbolje, molimo se za nju,
dajemo savete članovima svoje porodice, ali ja bih vam poželjela da u ovoj novoj možda razmislite o tome pre nego što počnete da dajete savete svojim članovima porodice, možda da ih pustite da neke odluke sami donesu i da prosto udahnu punim plućima. I gde god je porodica, naravno da je tu i želja za ljubavlju. Moram da priznam da svi mi volimo da budemo voljeni. Zato svima u 2024. godini želim da volite i da budete voljeni. Ali nemojte da tragate za ljubavi. Za ljubavlju. Prosto sačekajte. Ona dolazi sama, prirodno, za sebe. I one veze koje su prosto predodređene da uspeju, neće biti poteškoća. Ali tamo gde osetite da ste vi glavna karika, da vučete, da volite za oboje, izađite iz te veze kako bi vam se u novoj 2024. godini otvorila možda neka druga vrata i ostvarila neka druga, lepša i bolja veza u kojoj ćete biti zaista voljeni. Moram da priznam da pored svih ovih mojih želja postoji par psiholoških saveta koje bih mogla da vam dam i da o njima razmišljite kad uđete u 2024. godinu. Pre svega da znate da postoje ljudi i da su oni jedna grupa najopasnijih ljudi koji zapravo imaju izuzetno veliku strast, odnosno ostrašćenost, a manjka im nekako mudrosti. Zato u novoj 2024. godini, ako prepoznate kod sebe tu ostrašćenost, pokušajte nekako da je redukujete kako bi mogli mnogo bolje i mnogo lepše da živite svoj život u sledećoj godini. Što se tiče prijateljstva, mogao bi da bude još jedan lep psihološki savet. Nemojte se truditi da budete centar u grupi vaših prijatelja tako što ćete kuditi i kritikovati svoje prijatelje. Naučite se jednoj divnoj vrlini, a to je slušanje. Pokušajte da slušate svog prijatelja koji pokušava da vam nešto kaže ako mu je teško. Pokušajte da ga razumete. Nekad obujte njegove cipele, možda ćete onda bolje shvatiti šta mu se dešava i moći ćete da mu pomognete. Znači, veoma je važno da naučite da slušate ljude. S druge strane, psihološki savet kad govorimo o slušanju je i da naučite da čuvate tajne svojih prijatelja. Čuvati tajnu znači jednu izuzetnu duhovnu snagu. Psihološki savet bi bio i da u novoj 2024. godini želite sreću, a ne toliko uspeh. Jer šta znači kada postignete određeni uspeh, a pritom niste srećni, onda to nema nikakvog smisla. Pokušajte da budete srećni i to je ono što je najvažnije. Čuvajte svoje prijatelje i svoje porodice zato što su one osnovni izvor naše životne sreće. I pokušajte nekako da sve te neke poslovne obaveze kao i privatne osobe uskladite, i privatne obaveze uskladite. Zašto je to važno? Zato što ne treba da se iscrpljujete jer kvalitet života zavisi od količine slobodnog vremena. I ono što bih vam na kraju rekla, ako biste pitali šta to da ponesete na doček nove 2024. godine, mi bismo vam možda rekli da ponesete sa sobom svoje samopouzdanje, jer to je zaista vrhunska moda. Ja vam želim srećne novogodišnje i blagoslovene božićne praznike. To smo mi.